Ne kažem da si ti, vratit ću kamere pa ćete vidjeti. Kakvi su ovdje ljudi, ove moralne komade, ja bi stvarno trebao da budem bar na jednoj od tih majke mi. Pričamo ovdje. Sramota bi me bilo, preskočio bi ogradu odmah. Ok, vreme je da saznate neke rezultate. Dakle, glasali ste, čini mi se, u subotu, a i danas. Počet ćemo od najmoralnijih osoba. Imamo top 3 najmoralnije osobe. Glasali su gledaoci zadruge u velikom, velikom broju putem portala pink.rs. Voleo bih da mi treće mesto na listi najmoralnijih osoba prokomentariše Ivan Marinković. Ivane. Treće mesto, jel? Treće mesto najmoralnija osoba. Da. Ko je to? Čekaj da sad hoćeš da ti kaže. Nemoj da mi kažeš, ne. Volim. Treće mesto, nije Marija, nije Miljana sigurno, nije ni neko ko bi... Pa možda bi mogao da bude Janjuš. Možda bi mogao da bude Janjuš. Što ga vređa što treće mesto. Šalim se. Nemojte, ja nije to lošo, ovdje je svakako. Šalim se, naravno. Ljudi, gledajte koliko vas ima, da se nađete u top 3 u nečemu što je dobro, to je vrhunski. Ja sam bio prošle nedelje preponosan. Ili je mnogo loše, nažalost, ako se nađete na nekoj negativnoj listi. Za sve što su mi izglasali gledalci, ja sam stvarno preponosan. Ajde da ne držimo neizvjesnost. Ajde. Na trećem mestu najmoralnijih osoba u zadruzi odlukom gledalaca našla se Zorica Marković. Evo, znao sam. Ivane, kako to komentariš? Ja samo da padnem. Da kažeš? Kako to komentariš? Pa ne znam, prepustio bih reč... Jao, Ivane... Zorici Marković, stvarno... Ne deliš mišljenje s gledalcima? Pa... Vidi ove grlice, kod je posvojila prvo mesto. Da sam ja na velo. Ja sam odlučio da se ponovim... Padaju čestitke. Gleda vas ceo klan, ceo čopor. Nema komentar. Mikici oči ispale. Čekajte! Pa dobro, lepo je čestitati, stvarno je lepa stvar i veliko, veliko priznanje naći se na trećem mjestu na ovakvoj listi. Zar ne, Zorice? Pa, boga mi, Darko, jeste, da. Tiho! Stvarno jeste i hvala svima koji su glasali. Ja u ovoj sezoni zaista znam da to jesam. I stojim iza toga. Naravno, svi zadrugari imaju pravo, imaju šta god da misle. Od početka do sada osuđivana se za mnoge stvari od strane svih ovde, čast izuzecima. Naravno da sam se i suprotstavljala i tako dalje, ali u suštini i u dubini duše znala sam da sam potpuno ispravna i da jednostavno ništa ne radim ono što... Oni pričaju, naravno sam ja savršena. Uvijek se nekako priča od strane zadrugara u svim sezonama u kojima si učestvovala, da si ozbiljan folirant, reality igraš, sve radiš zarad realitija, zlo, zavađaš ljude. Gorka sam rekao. Sve najgore, da. Sam da vas bude kogod. A u stvari, šta narod sve vidi, što oni kažu, imaju često običaj da kažu, ja mnoge stvari zaista ovde sebi ne bi dopustila, niti bi što oni pričaju. Ali dobro, tu smo.